Ako ste ljubitelj zalivenih kolača sa mnogo oraha, predstavljam vam baklava kolač. Bez mleka i jaja, a tako sočan i preukusan. Za početak nam je potrebna jedna kesica bilo kojeg blagog biljnog čaja. Ja koristim čaj od kamilice i zalivam ga sa 200 ml vrele vode. Ostavljam da odstoji i da se prohladi. Za to vreme u jednu manju posudu stavljam 1 kašiku šećera, 5 grama suvog kvasca i 1 kašiku brašna. Sve ću to zaliti sa 250 ml tople gazirane vode. Ovako dobro promešam i ostavljam nekih 10 minuta da odstoji. Kada je čaj odstojao nekih 5 minuta, pripremam nadev. Tako. Ovdje imam 450 grama mlevenih oraha i njima dodajem 100 grama šećera, pa sad sve to malo promešam. Samo ovako malo, ništa specijalno. I zalivam ovim čajem. Ovdje imam 200 ml. Može da vam se učini da je malo, ali nije, taman je. Tako da nam je nadev sada gotov. I tamo dok mi to sve uradimo, kvasac nam odstoji, pa možemo da pripremamo kore. 500 grama bilo kojeg mekog brašna, ja ovdje imam tip 400. Prstokvat 2 soli, pa sad to ovako malo promešamo. Sipamo 200 ml ulja. Možete da koristite i 200 grama otopljenog margarina, po želji. Ja sam izabrala ulje, a zatim dodajemo aktivirani kvasac. Uopšte ruke ne morate za sad da prljate. Sve možete da radite ovako varijač. Na kraju ću sve malo umesiti. Testo je fino, mekano, a ne lepi se za ruke zato što ima dosta ulja. Testo koje ima dosta ulja, a ne previše, kada se ispeče, dugo zadržava svežinu. Uzmete sad ovako pa na pola, pošto nam je potrebno za 2 kore. Pa napravite 2 lopte. Jednu levo. Jednu desno. Ovako. U istu posudu prekrijete krpom i ostavite da odstoji 30 minuta. Kada testo odstoji, uzimamo jedno po jedno, izvadimo, stavimo na sto postavimo sa malo brašna, pa koliko je moguće napravimo ovako rukama pravougaonik. Stavite ovako pleh pored da znate koliko treba da razvučete. Pospete sa malo brašna i jednu i drugu stranu da vam se ne zalepi dole za radnu površinu. Ovo je testo tako fino za rad da možete da ga razvučete čak i rukom. Ovu donju koru i nije bitno koliko precizno ćete da uradite, zato što ćete uraditi ovo. I hop u pleh. Pleh možete i ne morate da namažete uljem. Zato što u ovom testu ima dosta ulja, pa nije potrebno. Malo podignete ivice zbog nadeva, da se nadev ne zalepi za ivice pleha kada se bude pekao. Kada razvučemo testo, nanesemo ceo fil od oraha.
ovako izgleda kada poravnate. Posipamo sto i nastavljamo da razvlačimo drugi deo testa. Ovu drugu koru malo ćemo pažljivije razvući, zato što nju nećemo moći baš toliko da utisnemo kao prvu koru. Budite nežni. Oštrim nožem sečemo po dužoj strani. Pa okrenemo. Ja svaki put umočim vrh noža u malo brašna, pa onda sečem. Možda i ne mora, ali ja to uradim iz predostrožnosti. Sad, pošto smo isekli sa ove strane, okrenemo ovako. Pa ove ivice ovde isto malo pritisnemo. Tu smo radili fino sa ove strane, ali sa ove druge strane nismo mogli. Tako da to uradimo ovako kada okrenemo. Pošto sam ja radila sa svežim kvascem, ostavit ću ovaj baklava kolač da stoji koliko je potrebno rerni da se zagreje, nekih 15-20 minuta. Ko je radio sa suvim kvascem, slobodno može da ostavi duže. Rerna se zagrela, nosim kolač da se peče. Dok se kolač peče, pravimo sirup. Stavljam 400 grama kristal šećera u posudu i sipam 500 ml vode i sad to nosim na vatru da se kuva. Ostavljamo na jakoj vatri da vri punih 7 minuta, a zatim dodajemo sok od pola limuna. I sad ostavljam da se hladi dok se kolač ne ispeče. Baklava kolač se ispekao. Vreme pečenja je 35 minuta. Sad ćemo vreo kolač zalivati prohlađenim sirupom. Sačekamo sad malo da upije, pa zalijemo opet. Ostavljamo ovako kolač da se potpuno ohladi. Ukoliko volite zalivene kolače pune oraha, volećete i ovaj baklava kolač. Nije mnogo sladak, može još šećera da se doda, a ukus mu je fantastičan.